Dobrodošli u Gastronomski vodič. Pored mene Vladimir Bajić, kuvar restorana Barka, koji će za vas i danas spremiti neko posebno jelo. Vlado, dobar dan. Dobar dan. Šta ćemo to praviti danas? Danas pripremamo specijalitet Davatske barke, ćuretinu sa mlincima. Od namirnica su nam potrebni već gotovo pripremljeni mlinci koje možete da kupite bilo gde na našoj novosadskoj pijaci. Zatim ćureće belo meso od 180 do 200 grama, svež paradajz, dimljeni svinjski kare iz industrije Matijević, sveži peršunov list, rendani trapi sir, tu nam je neutralna paprika, ulje i začini. Šta ćemo prvo raditi? Sad ćemo da krenemo polako sa pripremom. Ono što nam je potrebno, stavit ćemo mlince u slanu vodu koju ćemo malo da pouljimo. Oni se brzo obare, malo će ih ovako izlomiti. Potopit ćemo ih skroz u vodu. Dok se oni bare, krenut ćemo sa pripremom nadeva. Uzimamo ćureće bela i sečemo ga na malo krupnije kocke. Meso nije potrebno lupati pre upotrebe. I stavljamo u zagrejani tiganj. Jednostavno jelo, dobro ga pratite, u kući možete lako da ga pripremite. Brzo, pravi? Naravno. Zatim dimljeni svinjski kare ili pečenica. Nju ćemo isto iseckati na krupnije kocke. Oko 100 grama kareja sasvim dovoljno za ovo jelo. Ono može ovde da stoji slobodno. Malo ćemo ćurku da pomešamo. Da proverimo mlince da nam se samo ne prekuvaju. Onda ćemo kasnije... Koliko je potrebno vremena? Kratko jako, to je u suštini samo testo, obično brašno, voda i so koje se peče na plotni ili možda recimo na onom starom smerevevcu šporetu na drva pa može da se raširi kao jedna velika kori da se peče na laganijoj vatri. Tako da one su poprilično tanke, minut, dva one budu gotove. Da li ćemo svinjski kare dodati sa ćuretinom? Da, svinjski kare isto dodajemo, samo prvo da... Ćuretina malo ispečemo. Pa da, ispečemo zašto njoj treba malo duže vremena. Sad možemo da dodamo i svinjski kare. Dodat ćemo malo soli. Nema potrebe za puno soli, zašto je kare već dovoljno slan od sebe. I to kasnije nalijevamo sa neutralnom paprikom. Mlince smo procedili i njih ćemo sada da sastavimo. Evo da vidite. Evo ja ću s ove strane. Može. Da sastavimo sa ostatkom ćuretine i pečenice. Njih ćemo malo da ovako presečemo, da budu sitniji komadići, jer će to svakako da se zapeče u areni i da lakše može da se vadi iz zemljane posade. Ovo ćemo da zapečemo sad. Sve ćemo da izmešamo da se sjedini. To je jelo koje može da se proba i u Alavskoj barci.
jedno od jela. Sad ne znam vaše lično mišljenje, da li je ovo jednostavno za vas ili ne? Izgleda jednostavno, ali moram priznati da je vrlo originalan recept. Da. Pazite, priprema samih mlinaca može da se radi na više načina. Ovo je jedan od načina za koji smo se mi odlučili u našem restoranu. Moja preporuka je recimo da dođete prvo u alasku barku, da probate ovo jelo, a onda da pokušate da ga napravite sami. Naravno. Dodat ćemo još malo neutralne paprike. I sad smo ga sjedinili. Prebacujemo naše jelo u zemljanu posudu u kojoj ćemo da zapečemo. Rasporedimo ravnomerno po posudi i preko toga ćemo da stavimo renanu trapi sira. To je sasvim dovoljno. I iseći ćemo svež paradajz. Jedno 3-4 komada paradajza koji će se zapeći zajedno sa mlincima u reni. Peći ćemo na 220 stepeni, jedno 10 minuta, možda i manje, to jest dok sir se ne istopi, dok ne potamni. Zemljana posuda se lepo zagreva, pa je moramo sa krpom nositi. Serviramo na tanjir sa salvetama, da ne bi skliznulo dok konobari nose. I iseckat ćemo... Da, vidite. I sad ćemo svežeg pečenog lista ćemo malo da iseckamo i pospemo od ozga. Ovo je sasvim dovoljno. Gotovi smo. Ćuretina mlinci na način alaske barke restorana. Prijatno. Evo, Vlado, na kraju procesa kuvanja možemo malo da prokomentarišemo ovo jelo. Ja bih rekla da je vrlo interesantno to što se sprema i služi baš u zemljane posudi. To je neki tradicionalni način našeg restorana gde jednostavno tako su gosti navikli i tako treba da se služe. Su i mlinci isto stari način pripreme hrane, da. Tako da videli ste i sami koliko je jednostavno lako, čak što više lako se dolazi do namirnica, tako da može brzo da se pripremi bilo kogo želi kod kuće da to radi. Naravno, pre nego što probate da to napravite kod kuće, dođite prvo da probate ovo jelo u restoranu Alaska barka. A lična preporuka. Prijatno.